Koleginice Kerković, valjda ste shvatili da nećete dobiti repliku, jer niste niti prozvani, niti... Pa žao mi je, onda shvatite. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Da li neko želi reč? Tamara. Koleginice Parlić, vi. Da li mogu da vas zamolim? Gospodine Vesiću, vratite. Kasno sam vas videla. Izvinite, koleginice Parlić, ja vas molim. Kasno sam videla u sistemu kolegu Kozma. Oprostite. Hvala vam. I samo vas molim da kad već imate svest, pošto zaista ako krenem da zatvorim amandman, da se tada javite, malo nije moja nego vaša greška. Hvala vam, predsedavajuća. Drago mi je da se razumemo. Ja isto smatram da je u redu da se pogreši ponekad, da se greška ispravi, i drago mi je da u ovoj komunikaciji dolazimo do međusobnog razumevanja. To je pohvalno. Mi smo takođe podneli amandman na ovaj član o kome je malo pre govorio i ministar, i pažljivo sam slušao. Radi se opet o tom amandmanu da se... Mi smo tražili da se obriše mogućnost izdavanja informacije o lokaciji od strane javnog beležnika i drugih pravnih lica. Slušao sam vas šta ste govorili. Moram da kažem da me niste ubedili u smislu garancija, jer vi kažete prosto, jel da, davanje informacije o lokaciji, to je samo čitanje postojećeg plana, ne proizvodi pravno dejstvo, bit će licenciranje i tako dalje, i da će sekretarijat moći da nastavi dalje to da radi. Međutim, nema nikakvih garancija da će svako čitati plan na isti način. I to je ona bojazan, opravdana bojazan građana, da u tom smislu će neko ko je investitor moći, ako mu se ne svidi ono što je dobio u sekretarijatu, da ode, na primjer, kod javnog beležnika i da dobije informaciju čitanja o planu koji njemu više odgovara. I to je ono zbog čega smo gotovo svi podneli amandmane na ovaj predloženu dopunu zakona o planiranju i izgradnji, iz prostog razloga što građani nije baš da imaju poverenje u postojeće vaše ministarstvo, niti u vladajući režim, jer gledaju oko sebe i vide da mi zapravo imamo jedan urbanistički haos, da se postojeća pravila ne poštuju, i stoga je bilo potrebno ili da se u sam član zakona uvedu dodatne garancije, ili da se ovaj predloženi član ipak izbriše. Hvala vam. Sada na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Ivana Parlić. Drago mi je, gospodine Vesiću, da ću imati priliku da razjasnimo neke stvari koje vi očigledno ne razumete, i veoma mi je neprijatno što sam doživjela da jednog profesora pravnog fakulteta nazovete neznalicom. Razumem vašu motivaciju koja nije za ponos, koja je sramna, ali ipak to je nedopustivo. Zašto mi predlažemo da se briše svaki član ovog zakona? Zato što ovaj zakon ima prevarnu nameru. On ima nameru da prevari srpsku javnost. Gospodine Vesić, ako vi otrov zapakujete u šareni papir, to je i dalje otrov. Dakle, vi prevarate građane Srbije, stavljate neke odredbe zakona koji bi mogli da se ocene kao pozitivne, ali suštinske odredbe ovog zakona su u interesu krupnog kapitala, multinacionalnih kompanija, rudnika i ostalih novih okupatora Srbije. Zato ovaj zakon ne treba da bude usvojen i zato smo tražili da svaka tačka ovog zakona bude izbrisana. Zato što je ovaj zakon nenarodni, protiv interesa građana Srbije. Pominjete prostorne planove i o tome ćemo detaljno da pričamo. Ti prostorni planovi koji pominjete, prostorni plan Republike Srbije, to je upravo najsporniji dokument koji će biti pred ovom skupštinom. Vi ga uvek idete korak dalje u vašem lobiranju i radu za vaše sponzore, koji ćete sada i formalno da postavite kao sponzore. Jeste odredili da Agencija za prostorno planiranje može da bude finansirana od strane investitora. Dakle, svi sporni dokumenti, od Rio Tinta do Eurolitijuma, nastaju upravo u prostornom planu. Tu je njihova prethodnica. U novom prostornom planu
koji najavljujete, koji je prostorni plan Republike Srbije od 2021. do 2036. godine, može se naći na internetu, građani, molim vas, pogledajte ga, to je prostorni plan koji u stvari predviđa da je Srbija rudnik. Tu se nalaze sva istražna polja, rudna polja, polja predviđena za eksploataciju, zato vi menjate ovaj zakon, gospodine Vesiću, zato se pravite da vam nešto nije jasno i profesora pravnog fakulteta nazivate neznalicom. Nastavit ću kroz amandmane da ovo objašnjavam. Na član 16. amandman su zajedno podneli poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Mitrović, Miladinović. Poštovani građani Srbije, mi smo tražili da se ovaj tajkunski zakon ne donosi, a odredbu ovog člana smo tražili da se briše. Kao što vam je poznato, mi imamo posla sa strankom koju danas oni koji sede u njoj su do pre samo par godina označavali kao tajkunska stranka. Ovo je naslovna strana časopisa Velika Srbija, koji su mnogi ovde prisutni dok su bili radikali uređivali, i tu, u naslovnoj strani časopisa Velika Srbija, objašnjavali su nam koliki je uticaj tajkuna na ovu stranku. Evo, ako pitate kada, januar 2009. godine, broj 3277, broj časopisa. E, vidite kako funkcioniše tajkunska stranka. Tajkunska stranka funkcioniše tako što u svojim redovima imaju, između ostalog, i Davora Macuru, vlasnika ABL firme koja je kupila IMT fabriku traktora. Znači, kad prodaš zemlju, prodaš i traktor. Kad prodaš mnogo zemlje, prodaš fabriku traktora. Kome? Svom tajkunu. Šta tajkun tu radi? Kupi fabriku, iako je bio u blokadi kad je kupio fabriku, i sada dobije 39 hektara zemlje. Možemo li malo o amandmanu da čujemo? E vidite, baš po tom amandmanu da smo ovaj zakon obrisali, ne bi mogao Davor Macura, vaš finansijer, da dobije tu zemlju bez konverzije. Morao bi Republici Srbiji da uplati 250 miliona evra. Pa bi bilo i za struju na Busijama, pa bi bilo i za one nesrećnike čiju se kuće pretvarale u zgarišta. Oni koji su gledali kako im se ognjišta pretvaraju u zgarišta, dok se Aleksandar Vučić useljava u stan od dva ara. Samo što tačno piše o amandmanu? Ne, imamo... Ne piše to. Ejte malo u Teheran, što nas prekide? Gledajte kako je bilo lepo bez vas. Bilo mnogo lepo bez vas, verujte mi. Vidite malo ponovo, ja ću platim ponovo kartu do Teherana. Vidite lepo, provozajte se tamo, vidite kako je tamo. Vodile ove žene, niti je ko upadao, niti je kud imao tih smicalica, niti je bilo prekidenja govornika. Što radite to? Pustite nas da pričamo, mi smo se ovako spremili za amandman, građani to razumeju. Nema potrebe prekidate, stvarno. Nema potrebe ulazim u konflikt čim ste ušli u salu. Ne potrebe, verujte. Dakle, pustite me, završim po amandmanu. Nije nikakav problem da završite amandmanu. Samo sam vas pozvao da govorite o amandmanu koji ste podneli. Jer zakon je štetan. A zakon je štetan zato što građani Srbije ostaju bez para. Ostajemo bez prihoda u budžetu Republike Srbije. I vam to jasno. A ko treba da plati taj novac u budžet Republike Srbije? Finansijeri Srpske napredne stranke. Ja znam da vam je to neprijatno da čujete, ali probajte da čujete. A posebno je neprijatno što ste ovaj zakon... Samo pitam za sadržaj amandmana, ništa više. Na sednici vlade doneli 4. maja u vreme najveće tragedije. Obuzeti pohlepom, ma do ovde ste gurnuli ruke u narodni džep. Hvala. Mogu samo da konstatujem da to nije bio sadržaj amandmana. Na član 17. amandman su zajedno podneli poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Hvala, predsjedniče. Vi malo pre niste bili tu, a vaša prethodnica je dozvolila jednu raspravu koja je bila i van ovih amandmana. Žao mi je što gospođa Raguš sada nije tu, a ja sam htio da se nadovežem na neke njene konstatacije koje su bile u vezi sa replikom koju je imala sa Srđanom Milivojevićem. Dobro je konstatovala da, ja se slažem sa tom ocenom, da je premijer Zoran Đinđić bio streljan na radnom mestu. To je odlična konstatacija. Samo treba imati u vidu šta je glavna nit
koja povezuje sva ta ubistva s kraja 90-ih i početka 2000. godine. Ubistvo Ćuruvije, Ivana Stambolića, dva pokušaja ubistva Vuka Draškovića i na kraju ubistvo premijera Zorana Đinđića. Pa ta nit koja ih povezuje pre i posle 5. oktobra je služba državne bezbednosti. Svi koji su osuđeni u sudskim postupcima koji su se pravosnažno okončali bili su pripadnici te službe. Znači, počeo od Ulemeka preko Zvezdana Jovanovića, Radonjića, Romića, Bracanovića, Berčaka, svi su imali legitimaciju službe državne bezbednosti. Politička pozadina ovog ubistva nije utvrđena. Zašto nije utvrđena i zašto ova komisija Koraćeva ni do dan danas sa njenog izveštaja nije skinuta oznaka tajnosti? Podsjetiću vas da je insajder tužio dve srpske vlade za skidanje tajnosti sa ovog izveštaja. Mirka Cvetkovića i kasnije vladu Aleksandra Vučića. I do danas nismo dobili odgovor na to važno pitanje za ovo društvo. Zašto se ne skida oznaka tajnosti sa izveštaja Koraćeve komisije? To je pitanje za svaku vlast. Hvala vam. Na član 17. amandman sa ispravkom podneo narodni poslanik Ninoslav Erić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman sa ispravkom. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman sa ispravkom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman sa ispravkom postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima podnosilac. Poštovani predsedniče Narodne skupštine, poštovani ministre sa saradnicima, poštovani narodni poslanici, ispred ekonomskog kokusa kao predsednik ekonomskog kokusa predložio sam određeni broj amandmana, od kojih je 6 amandmana prihvaćeno od strane vlade, od strane ministra, ministarstva i nadležnog odbora. Kada je ovaj zakon prihvaćen na sednici vlade, mi smo imali nekoliko sastanka ekonomskog kokusa, imali smo javne konsultacije i javno slušanje. Bilo je prisutno veliki broj poslanika i iz opozicije i iz pozicije, takođe stručna javnost i naravno izvršna vlast. Velika zahvalnost ministru Goranu Vesiću, koji već 8 dana od jutra do mraka brani ovaj zakon sa jedne strane, a s druge strane tražio je od vas konstruktivne predloge. Podsetiću da je javna rasprava krenula u januaru mesecu. Javna rasprava je bila u Beogradu, Kragujevcu, Novom Sadu, Nišu, Somboru i da se tada tražilo neki predlog koji bi bio uključen u ovaj zakon. Bilo je 600 predloga, od toga 100 predloga je prihvaćeno od strane ministarstva, a mi danas, kada narodni poslanici opozicije daju predloge za amandmane, oni samo koriste to vreme da bi nama prosipali neku političku demagogiju i ništa novo ne bi rekli o ovom amandmanu. Što se tiče ovog amandmana, član 17 predloga zakona o izmenama dopunama zakona o planiranju i izgradnji menja se i glasi: u članu 57 stav 4 posle dokumenta i urbanističkog projekta dodaju se reči: uslovi imalaca javnog ovlašćenja sadržani u važećem planskom dokumentu i pribavljeni u postupku izrade i potvrđivanja urbanističkog projekta su istovremeno i uslovi koji se koriste prilikom izdavanja lokacijskih uslova, ukoliko se uz zahtev za izdavanje lokacijskih uslova dostavi i potvrđeni urbanistički projekat. Stav 10. Menja se i glasi: uslovi koji dostavljaju imaoci javnih ovlašćenja ne mogu biti u suprotnosti sa uslovima iz planskog dokumenta na osnovu koga se izdaju, niti se mogu menjati utvrđeni urbanistički parametri. I važno, uslovi izdati suprotno uslovima iz planskog dokumenta su ništavi. Veoma važno za naše građane je da posle stava 11 imamo i stav 12 i 13 koji glasi: uslovi za projektovanje i priključenje za objekte kategorije A i B imalac javnih ovlašćenja izdaje bez
naknade. U slučaju objekta iz člana 133 stava 2 tačka 14, 15, 23 ovog zakona, ministarstvo nadležno za poslove elektrotehničkih komunikacija ovlašćeno da izdaje uslove za projektovanje koje se odnose na omogućivanje izgradnje linijske infrastrukture elektronskih komunikacija, elektronske komunikacione mreže i uređaja, elektronskih objekta kao i stubova elektronskih komunikacija u skladu sa utvrđenim potrebama razvoja ove infrastrukture i njene zaštite. Na kraju, javna preduzeća i imaoci javnih ovlašćenja ne mogu više naplaćivati izdavanje uslova za projektovanje i priključenje na objekte kategorije A i B, a to su porodični objekti. Na ovaj način finansijski rasteretit ćemo naše domaćinstva, ubrzat ćemo proceduru i naterat ćemo javna preduzeća da svoje uslove ugrade u planske dokumente, što je vrlo važno za naše sugrađane. Hvala. Gospođo Kjerković, samo po kom osnovu? Repliku? Niste pomenuti. Pa bio sam tu. Gospodin Erić je govorio i tu sam sve vreme dok je govorio i niste pomenuti uopšte. Možemo dalje. Na član 17. amandman su zajedno podneli poslanici Nešić i Miketić. Hvala predsedavajući, poštovani građani Srbije, poštovane kolege. Vezano za član 17, stranka zajedno je dala predlog kako da se dodatno fokusiramo na planska dokumenta, ali nažalost taj nije član usvojen od stranke, kao predlog stranke zajedno, ali želim da kažem da kao predlog ekonomskog kokusa je bolji predlog u odnosu na onaj što je bio kada je prvi predlog izmene ovog zakona stavljena na snagu. Ali želim da samo da se vratim na ministra Vesića i da vezano za ovaj zakon mi, nažalost, nemamo ni jedan jedini papir koji sam tražio, ni jednu analizu i ponovo moram to da naglasim, a sedi sada sa gospođom Damjanović koja je nekada sa prethodnom ministarkom iznela analizu da se radi o 287 milijarde dinara. Mi se sada pozivamo na dokumente iz 2015. godine jer nemamo sveže dokumenta. Ja, gospodine Vesiću, sam siguran da vi ovu analizu imate, ali da nećete da nam kažete. Mogu da se čak i kladim da je imate, ali da nekoga krijete. I ja se pitam koga krijete. Vi ste rekli ovde, više puta ste ponovili, da su to uglavnom firme koje su pod stečajem. I ovde smo čuli 10 puta od strane vas. Jedan primer samo. O primeru iz Pirota. Nijedan drugi primer ovde nismo čuli. Zašto nam ne dostavite spisak svih firmi koje su u stečaju, a podležu konverziji? Zašto je to, gospodine Vesiću, toliko teško da nam dostavite spisak 5000 objekata koji ste rekli da imate i 5 miliona kvadrata? Zašto je to toliko teško? I kažem, ponovo menjam ugao, koga, gospodine Vesiću, krijete, jer sam siguran da vi ove podatke imate. Hvala. Na član 17. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić, Tomašević. Zahvaljujem. Narodna stranka podnela je amandmane za brisanje svakog člana ovog zakona o planiranju i izgradnji. Smatramo da on je protivustavan, protiv međunarodnih prava, protiv zakona o eksproprijaciji. Isto tako smatramo da krovni planovi nisu urađeni, kao što je nacionalna strategija za razvoj Srbije, da nije nam poznato u kom pravcu treba Srbiju da razvijamo i iz tog razloga smatramo da ovaj zakon treba da se povuče iz skupštinske procedure. Interesantno je da je ministar obrazlažeći svoje i dajući svoje odgovore rekao ovi što žele da brišu zakon, oni su protiv, pa ne navodio o čemu smo mi to sve protiv. Evo, ja sam zapisala neke od njih. Kaže ministar da smo protiv punjača, odnosno elektropunjača na autoputovima i putovima Srbije. Da li, ministre, znate koliko ima elektropunjača, evo recimo iz Beograda do Čačka, na autoputu Miloš Veliki? To vam sigurno piše negde u tim vašim papirima koje čitate. Ja ću vam reći, ja koliko znam ima ih 4. 2 se nalaze s leve strane, 2 se nalaze s desne strane autoputa. I zamislite, za sva 4 lokacije, odnosno za sva 4 punjača, ja sam radila tehničku kontrolu. I sad je toliko licemerno da vi nekome ko predlaže da se ovaj zakon povuče iz procedure...
kažete da on ne želi elektropunjače, taman posla da ne želimo elektropunjače, ali znate o čemu je razlika? Ti četiri elektropunjača nalaze se na lokacijama takozvanih odmarališta. Znači, oni nisu vezani za objekte, stanice za snabdevanje gorivom, kojih inače i nema na tom delu autoputa, ima i samo u blizini Čačka i ljudi se žale što ih nema, evo ministre da vam kažem, ali ovi elektropunjači su postavljeni na odmaralištima i oni su urađeni posebno za sebe. To je inače bila investicija Puteva Srbije. Oni su tražili da ti punjači budu napravljeni na tim lokacijama i ljudi mogu da ih koriste. Ja sam zaista za te punjače i zaista smatram da nije u redu da se nameće vlasnicima stanica za snabdevanje gorivom da oni moraju da te punjače urade, odnosno da oni investiraju punjače na svojim pumpama. Nastavit ću dalje kroz amandman. Svi razmišljaju o odmoru. Na član 18. amandman su zajedno podneli poslanici Đorđević, Kozma, Jerinić. Hvala vam, predsedavajući. Nadovezao bih se na govor koleginice prethodne. Isto moram da poručim, pošto je ministar malo pregovorio i kaže protiv ste energetske efikasnosti, protiv ste sertifikata, protiv ste električnih punjača. Ne, nismo. Mi zapravo možemo da kažemo i da pohvalimo takve stvari. Koleginica je već govorila o tome koliko zapravo se i ne bavite stvarima kojima se hvalite. Ono što nama smeta jeste što vi koristite vrlo često ovakve stvari koje možemo nazvati pozitivnim, da biste progurali zakon, a taj zakon ima toliko problematičnih stvari, kao što je, na primjer, to da želite da progurate besplatnu konverziju zemljišta iz prava korišćenja u prava vlasništva. Jedan fantastičan poklon za vaše tajkune, jedna trešnjica na torti ovog zakona o planiranju i izgradnji. I, na primjer, a pričat ćemo, verujem, i u nastavku o tome, vi kažete da postoji 5000 lokacija koji da će se desiti građevinski bum i tako dalje, sve je to u redu, ali, na primjer, svako kada kupuje nešto, plati punu cenu. Ovde se radi o tome da vi nekom poklenjate nešto besplatno, da neko neće platiti punu cenu. A da vidimo neke od tih slučajeva potencijalnih. Naprimer, 2019. godine kupljena je firma u stečaju Industrija motora Rakovica, koja ima 47 objekata na površini 85.000 kvadratnih metara. Samo ako možete to da dovedete u vezu sa amandmanom. Predsedavajući, ako biste mogli da prestanete, budete komentator, bila je vaterpola utakmica, igrala je naša reprezentacija, nego sam vas pozvao. Tamo ste možda mogli da konkurišete kao komentator. Pozvao sam vas da to dovedete u vezu sa amandmanom koji obrazlažete. Da, jeste povezano je sa amandmanom na član 18. Ne želite? Dobro, ne morate, niste obavezni. Predložili smo brisanje, tako da molim vas, možemo mi da pređemo na sledeće. Tako vam je problem da čujemo ovo. Industrija motora Rakovica, prostine na 47 objekata. Na član 19. amandman su zajedno podneli poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Zahvaljujem. Pa evo da vam podsetim još jedan put. Narodna stranka podnela je amandmane za brisanje svakog člana ovog zakona, zato što smatramo da ovaj zakon nije u skladu sa Ustavom, sa međunarodnim pravom, kao i zakonom o eksproprijaciji. Mi smatramo da ovaj zakon treba da se povuče iz skupštinske procedure iz mnogo razloga. Smatramo da je on nezakonito ušao u proceduru, smatramo da nije bilo u redu da vlada na sednici 4. maja donese ovakav zakon, smatramo da ovaj zakon nije trebao da uđe u skupštinsku proceduru 8. maja i smatramo da mnoge odredbe zakona koji se ukidaju 8. maja upravo se nalaze u odredbama ovog zakona. To je razlog zašto smatramo da svaki član ovog zakona treba da se promeni. Ministar je, govoreći o ovom zakonu, rekao da svi mi koji tražimo da se brišu svi članovi ovog zakona, da smo protiv nekih dobrih stvari koji se nalaze u ovom zakonu. A onda je napomenuo i rekao kretanje građevinskog otpada koji se ovim zakonom uspostavlja. Moram da podsjetim gospodina ministra da do pre nekoliko godina u ovoj zemlji radili su se projekti po takozvanom FIDIC ugovaranju. U okviru tog FIDIC ugovaranja i tekako je bilo postavljeno gde građanski materijal ide. Nije
nijedan izvođač radova nije smeo građanski materijal da skladišti na nekim mestima i zapravo svaki izvođač je morao svom nadzoru da dostavi koje su to lokacije na kojima će se taj građevinski otpad stavljati. Međutim, nekoliko godina unazad postoje direktne ugovori, direktne pogodbe, odnosno ugovori, međunarodni ugovori kao što je FIDIC se ne poštuju. Iz tog razloga smo dobili problem da građevinski materijal nema gde da se odlaže i iz tog razloga vi to ubacujete u ovaj zakon. To može da bude dobro, može da bude dobro, ali mi smo to prije imali do trenutka kada vi niste počeli sa direktnim pregovorima, sa netransparentnim ugovorima, gde onda u okviru tih ugovora zapravo ne postoje odredbe kojima se postavlja gde ide građevinski materijal. I onda pošto radite tako jednu nezakonitu stvar, onda to pokušavate da ozakonite tako što ćete to da stavite u ovaj zakon. E vidite, tu je problem. Nastavit ću dalje. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milenković, Kerković, nemojte da vičete, čitam nešto upravo, Obradović, Vasić, Puškić, Jakovljević i Kostić. Povreda poslovnika. Poštovani predsedavajući, smatram da ste povredili poslovnik, član 108. Ako sam ja dobro razumeo, ste vi to oduzeli reč mom kolegi ili na koji način ste ga prekinuli, on ima pravo da obrazloži ono što smatra da je naš amandman. Dakle, kako vi znate, ste vi možda čitali, vi znate o čemu govori naš amandman? O čemu govori amandman koji je podnet? Jeste ga vi pročitali? Da, ja imam u papirima ovde sadržaj svakog amandmana i kada vi ne govorite o svom amandmanu, ja vam na to ukažem. Mi se ovde bavimo jednim veoma važnim zakonom. On nije pričao o rodu šljiva, što je isto važno, ali ne o ovoj temi. Nije pričao o drugim stvarima. Čovek je pričao o zakonu koji je hteo da objasni zašto je važan ovaj amandman. I ne možete tako prekidati... Niste razumeli sadržaj poslovnika. On se ne odnosi usko na pitanje roda šljiva, nego na pitanje teme rasprave. Ja vas molim, ukazujem sada da ste povredili poslovnik zbog toga što prekidate ljude nepotrebno. Dakle, što se tiče člana 108, nisam primenjivao to što predviđa član 108. Nisam to rekao. Niste to čuli. Da li tražite da se izjasnimo? Ne tražite, hvala. Podnosilac amandmana. Poštovani, Srpski pokret Dveri podneo je 30 amandmana na ovaj skandalozni zakon koji, da građani Srbije znaju, sadrži u sebi sve one norme zbog kojih je Srbija stala 2021. godine zbog zakona o eksproprijaciji koji je sada, čije su odredbe ubačene na mala vrata u ovaj zakon. A ovo što čujemo o pozitivnim stranama ovog zakona, o elektropunjačima, o zelenim sertifikatima, kretanju građevinskog otpada, što je svakako korisno, je samo izlog i maska, kao što je isto izlog i maska naziv Tesla Park ili naziv Beethoven Park za nepostojeće naselje u kome se već prodaju stanovi u Nišu, jer jedino na šta mi ministar Vesić nije odgovarao svih ovih dana je zbog čega dozvoljavaju zloupotrebe i pljačke u Nišu javnog prostora koja se dešava po svemu onome što se sada definiše ovim zakonom. Očigledno je da se niška lokalna vlast ponaša de lege ferenda i po budućem zakonu koji još evo sada razmatramo o njemu se ponaša vršeći zloupotrebe. A daću vam samo kratki operation manual za tajkuna investitora, odnosno za pljačkaške investitore. Najpre, na osnovu ugovora o prodaji društvenog kapitala metodom javne aukcije, otkupite propalu fabriku u stečaju Stara Ciglana, ali u ovome što ću pokloniti ministru Vesiću zakonu, a i ministru Malom, nema odredbe o zemljištu. Dakle, zemljište ovim nije kupljeno, iako je kupljeno za petinu cene. Nakon toga, 2020. godine osnivate firmu Tesla Park u Nišu, a krijete da se iza toga nalazi kapital sa Kipra kompanije Karić. Nakon toga, u dogovoru sa lokalnom vlašću, 2021. godine menjate generalni urbanistički plan, pa onda javnu površinu iz ovog ugovora, u kome ona ne postoji zapravo, menjate u mešovitu. To je bilo dva minuta za podnosioca amandmana. Dajte mi dve sekunde, kao što vašima dajete 25 nakon dva minuta. Prekinuli ste mu pola rečenice i to je nepismeno. Ne, nego sam vas obavestio da je isteklo vreme. A nepismeno ćemo razgovarati. Hvala. Ne znam sad šta ste rekli na kraju. Samo sam vas obavestio da je isteklo dva minuta. A ono kako ste rekli, operation manual, jeste to rekli na ruskom? Na član 19. amandman su zajedno podneli poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Mitrović i Miladinović.
taj jezik ne postoji. Gospođa Kerković. Svaka čast, zapamtit ću ovo. Poštovani, Demokratska stranka je na ovaj izuzetno loš zakon, kao što sam rekla, podnela već više od 20 amandmana. Međutim, amandmani koje podnosi Demokratska stranka, mi ih podnosimo samo na one najbesmislenije i najpogrešnije članove zakona, jer kad bismo podnosili na sve ono što je loše sročeno, onda ova rasprava ne bi ni imala smisla, jer je ovaj zakon već toliko loš i jedino rešenje jeste da se piše potpuno nov. Naš amandman na ovaj član 19 glasi tako da se briše stav 2. Neprihvatljivo je i potencijalni podsticaj širokoj korupciji da samo pismeni izveštaj sa predlogom o prihvatanju ili odbijanju urbanističkog projekta nakon stručne kontrole od strane Komisije za planove bude obavezujući za organ nadležan za poslove urbanizma, jer je jedino taj organ i nadležan i kvalifikovan da proceni pravnu valjanost urbanističkog projekta i tek nakon toga potvrdi ili odbije potvrđivanje urbanističkog projekta. E sad bih to objasnila rečima da ih narod razume. Znači, ovaj zakon je protivan interesima i naroda i svake lokalne samouprave u Srbiji. Najviše štete od ovog zakona imaće upravo najveći gradovi poput Beograda, Novog Sada i tako dalje, jer su to gradovi u koji su ostali bez velikih fabričkih parcela, odnosno imaju velike fabričke parcele u urbanim zonama. Tako, na primjer, u Novom Sadu imamo situaciju da imamo jednu parcelu od 4000 kvadratnih metara koja se nalazila u vlasništvu brodogradilišta. Do sada se konverzija zemljišta plaćala 25.000 dinara po jednom kvadratnom metru, pa vi sad lepo izračunajte, puta 4.000 kvadratnih metara industrijskog zemljišta, to znači da budžet Novog Sada ostaje bez 100 miliona dinara na osnovu samo ovoj jedne konverzije koja neće biti urađena. Znači, izvesni tajkun koji je kupio brodogradilište u Novom Sadu, njemu će biti poklonjeno 100 miliona dinara vlasništva građana Novog Sada. I nije brodogradilište u Novom Sadu jedino, tu sudbinu će... To je sada bilo i kompletno vreme ovlašćenog predstavnika. Molim? Iskoristili ste i kompletno vreme ovlašćenog predstavnika sada. Samo molim vas jednu rečenicu, a ta rečenica glasi da svako ko bude glasao za ovaj zakon, glasaće za organizovani kriminal. Hvala. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Stanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Zahvaljujem. Narodna stranka je podnela amandmane da se brišu svi članovi ovog zakona, zato što smatramo da oni nisu u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije, sa međunarodnim pravom, sa zakonom o eksproprijaciji. Isto tako smatramo da Republika Srbija nema krovne planove i da iz tog razloga je da je jako štetan ovaj zakon, odnosno izmene i dopune ovog zakona, i iz tog razloga smatramo da ovaj zakon treba da izađe iz skupštinske procedure. Ministar, kada je govorio o tome da ovi koji hoće da brišu svaki član ovog zakona, on je rekao i dao neke primedbe gde je ovaj zakon dobar. Da je ovaj zakon dobar. Između ostalog, rekao je da mi u stvari smo protiv toga da, slušajte sada, ljudi koji rade u ministarstvu mogu samo jedan put da daju mišljenje, odnosno da daju komentare pre nego što izdaju građevinsku dozvolu. Ja moram da kažem, ovo je se dešavalo toliko puta u pređašnjim godinama da i mnogi gradilišta su kasnila upravo iz toga što stalno smo imali neke nove uslove koje su dodavane. I sada se pokušava. To bi možda bilo u redu, ali znate li šta to znači, ministre? To znači da vi vašim građanima, odnosno izvinjavam se, vi vašim zaposlenima ne možete da naredite da samo jedan put daju mišljenje, odnosno da samo jedan put daju ispravke, odnosno da samo jedan put ukažu na nedostatke i da im kažete da to urade jedan put. Jer onda vi imate problem autoriteta. Znate, ja sam radila u privatnim firmama. Meni kad
kada direktor kaže da mora jedanput nešto se uradi, to je se jedanput radilo. Postalo je doduše varijanta kada ministar, direktor, kogod kaže nemojte ovom gradilištu da dajete građevinsku dozvolu. Zezajte ga dokle god možete. Postojali su i takvi ministri. Ne kažem da ste to vi, ne kažem, ali postojali su. Ali neverovatno je, vi ovde, vi zapravo govorite o tome da vi nemate autoritet u svom ministarstvu, da vi ne možete da svojim zaposlenima kažete da to ne rade, nego morate to da stavite u zakon da bi vaši zaposleni to poštovali. Ali ovde je još nešto interesantno. Ja, ako bih podržala ovo, ja bih onda morala da vas zamolim da to uradite, recimo, i za javno preduzeće Putevi Srbije. Jer, znate, oni imaju toliko komentara uvek na projekat. Evo, recimo, projekat obilaznice oko Beograda. Pa to su ispravili projekte 1-10 puta. To je išlo do te mere da su se ispravili čak i projektni zadaci za te projekte. Mogu da vam nabrajam još dosta gradilišta, mogu i da nastavim po nekom drugom amandmanu. Hvala. Na član 20. amandman je podnela Tatjana Manojlović. Poštovani građani Srbije, ovim amandmanom predložila sam da se u stavu 3 posle izraza postaje član briše tačka i upisuje zapeta i posle nje dodaje tekst u ovom stavu rukovodioci odgovorni urbanista arhitektonske struke zamenjuje rečima rukovodi diplomirani master geodeta sa licencom prvog reda. Zato što geodeta treba da rukovodi parcelacijom i projektima geodetskog obeležavanja, a ne arhitekta, ali sve ovo besmisleno. Svi naši amandmani su besmisleni jer je u pitanju jedan antipatriotski i neustavan zakon koji je samo uvod u ono što sledi, usvajanje niza zakona i prostornog plana koji će zapravo značiti da Srbija postane rudarska kolonija. Pa vi ste, gospodo naprednjaci, gori za vas je Vuk Branković ništa. Gospođo Manojlović, zaustavite se na vreme. Vuk Branković je izdao Kosovo. Neće to moći tako, gospođo Manojlović. Ne. Pročitajte samo poslovnik. Nemojte da vičete, gospođo Manojlović. Samo pročitajte poslovnik. Da govorite o svom amandmanu, nikakvih problema nema. Ali da obrazlaganje amandmana koristite za užasne uvrede upućene drugim narodnim poslanicima, to po poslovniku ne može. I nemojte da vičete sa mesta. Nego samo saslušajte šta vam govorim i razumećete koliko sam u pravu. Ovde imamo... Čuo sam vas, gospođo Manojlović. Sve sam vas čuo. Vi ste narodno blago. Nisam vas prepoznao. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Gospodine Orlić, niste bili ovih dana. Da ste bili, čuli biste da koleginica nije obična poslanica. Svi su ovde poslanici, samo je ona poslanica. Dakle, očigledno da je... Mogu da vas zamolim samo da ne vičete iz klupe. Daj joj opomenu. Nica. Sudija, vadi karton. Žuti. Jedan žuti. U svakom slučaju, ali ono što je dobro i što pozdravljam zaista, što se eto i na Azurnoj obali slušaju narodne gusle i da se i godišnji odmor tako na tim modernskim mestima provodi uz narodne epske pesme i to me zaista raduje i to me zaista oduševljava i to zaista podržavam. Jedini problem je što, znate, kad uđete u to kolo svašta može da izađe. I kao što vi citirate te pesme, recimo, ja bih mogao da govorim o prokletim jerinama i to jednako ne bi bilo uvredljivo kao i ovo, jer je to valjda kulturno blago, ali tako? Ali neću.
nego želim da pozdravim to. I pošto je bilo pre koji dan pitanja kako to mi i zašto mi to govorimo i odakle meni uopšte ti podaci, dakle, niti mi je dostavila BIA, niti mi je dostavio MUP, dakle, sama objavila na Instagramu, pohvalila se nazornoj obali na biciklu, nazornoj obali na biciklu, nazornoj obali na električnom biciklu i tako dalje. Tako da to je javni podatak. Pritom, apsolutno prihvatam svačije pravo da letuje gde želi, ja samo kažem da u situaciji u kojoj oni govore da je Srbija pred izdisajem, da su financije gotove, da je narod siromašan, ne može baš neko ko tamo letuje da govori ime tog naroda. Ništa više. A što se tiče Gustava, to pozdravljam, to je super, to je zaista sjajno. Samo ako uđemo u tu priču, na svašta možemo da izađemo. Hvala. Na član 21. amandman su zajedno podneli poslanici Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Tanasković, Novaković, Stanković, Radovanović, Parlić i Tomašević. Ko želi povredu poslovnika? Prijavite se samo u sistem. Hvala, predsjedniče. Ukazuje na povredu poslovnika član 107, stav 2, poslednji deo rečenice da je zabranjeno korišćenje uvredljivih reči i izraza kao iznošenje činjenice i ocena koje se odnose na privatni život drugih lica. Taj član sam pre neki dan reklamirala kada je isti kolega poslanik ovde spočitavao kolegama i kolegnicama gde idu letovanje. Evo ja predlažem da nam ne bi spočitavali kada budete prekinuli rad ove sednice i kada završimo, da vam u septembru ili oktobru kad dođemo svi lepo podnesemo izveštaj gde smo bili na godišnji odmor, da znate da nam to ne prebacujete, jer to je naša privatna stvar, ali pošto vi toliko želite ili tražite po mrežama da vidite gde smo na odmoru, da vam mi lepo napišemo izveštaj gde smo bili na odmoru i da to lepo tamo negde pohranite, sa slikama naravno, sa novim haljinama, sa novim kupaćim kostimima. Danas, brate, ne prozivate gde idemo, sa kojih destinacija šaljemo slike i poslaćemo svima pozdrav. Eto, toliko. Dobro. Znači, ako sam vas dobro razumeo, hteli ste sa mnom da podelite svoju želju, da me detaljno informišete o tome gde letujete. A premile im dobro. Dobro. Moram da vam kažem, da nije neophodno, vi to sami objavljujete svakako. Koga god zanima može to da vidi. Ne znam zašto bi mi trebao poseban izveštaj u tom smislu. Šta je još? Neću da vas... Ajde. Da li želite da se izjasnimo za taj član 107? Ne. Dobro. Ali vam svakako želim prijatan odmor. Vidim da ste se naradili. Zaslužili ste odmor. Isto povreda poslovnika. Jeste, 104. Stav 3 kaže, u korišćenju prava iz stava 1 i 2 ovog člana odlučuje predsednik Narodne skupštine. Vi ste oduzeli koleginici Manojlović reč, a onda ste na vašu intervenciju i obrazlaganje zašto ste oduzeli reč, dali kolegi repliku. Te dve stvari ne mogu da se daju. Ili replika, ili oduzimanje reč. Mislim da ste tu pogrešili u primjeni poslovnika. To je vaše tumačenje poslovnika. Znači, poslovnik koji ste sami pisali nije po vašem ukusu. Ne dopada vam se onako kako ste sami napisali, pa biste sada da to malo dodatno tumačite, eventualno nešto drugačije u smislu da usvojimo na vašu ideju sada. To tako neće moći. I sami znate da to tako neće moći. Kako ste napisali, tako primenjujem. Da treba da se glasa za 104? Ne treba. Znači sad ovako, prednost ima podnosilac amandmana. Zahvaljujem, predsedavajući. Narodna stranka podnela je amandmane za brisanje svakog člana ovog zakona, zato što smatramo da ovaj zakon treba da se povuče iz skupštinske procedure iz mnogo razloga kojima sam pričala. Neverovatno je da nam je ministar ovde objasnio da mi koji želimo da se povuče ovaj zakon, odnosno da se briše svaki član, govori o nekim članovima koji su dobri. Međutim, evo ni vi niste, i vi ste iskoristili ovaj svoje pravo da komentarišete poslanike, pa ste pomenuli
razumeli neke engleske reči, operation manual. Znači, smatrate da poslanicima ne treba, poslanici ne smeju da kažu operation manual u ovom domu, ali smatrate da je u redu da neke engleske reči budu u okviru našeg zakona. Recimo, brownfield. To se prvi put koristi u ovom zakonu. Mi smo apsolutno protiv toga da se engleske reči stavljaju u naš zakon. Smatramo da treba da postoji reč na srpskom jeziku. Ako ne postoji, možemo da je izmislimo. Ako nećemo da je izmislimo, možemo da je opišemo. Ali zapravo jako je štetno po jezik Srbije, po srpski jezik, da u zakonu ulaze engleske reči. Osim brownfield, imali smo i inspire dokument i mnoge druge dokumente. Evo i ministar može da potvrdi da sam na odboru pričala o tome da su neki dokumenti, naši sporazumi jako loše prevedeni i da je potrebno da se oni reviduju. Ali to su bili sporazumi i to je sasvim u redu da imaju prevod. Ali ono što je nedopustivo, još jedan put, jeste da u zakonu imamo engleske reči i da ih tako koristimo, kao što je brownfield, kao što rekao. Hvala. Na član 22. amandmane u istovetnom tekstu podneli su poslanici zajedno Aleksić, Jovanović, Kovačević, Gajić, Rašković, Ivić, Janković, Lipovac, Tanasković, Novaković, Stanković, Adovanović, Parlić, Tomašević, zajedno Milenković, Kerković, Obradović, Vasić, Puškić, Jakovljević, Kostić i zajedno Manojlović, Novaković. Dovolite. Gospođa Kerković, ste meni ili gospođi Parlić? Vama sam dao reč. Hvala, ali mi vratite ovih 10 sekundi. Hvala vam na ovim ispravkama, ja farsi još nisam savladala, tako da ne bih mogla da razgovaram s vama pošto se vratili iz Teherana, ali okej. Ovaj član na koji smo, kao i na 30 ostalih, podneli amandmane za ovaj skandalozni zakon kojima se legalizuje do sada sprovođena pljačka u Srbiji u urbanističkom planiranju i nasilju, je samo srce tame ovog zakona. Jer on ne samo da predviđa da žalba nema uticaja na građevinsku dozvolu i na prvostepeno rešenje o građevinskoj dozvoli, već ona kaže i da deoba katastarskih parcela se vrši samo kroz katastar nepokretnosti i bez vođenja upravnog postupka i o tome se ne donosi rešenje. Dakle, to je skandal, jer to se, znači, može se građaninu na njegovom zemljištu doneti u katastru deoba i parcelacija, a da on to i ne zna. Dakle, to su te opasnosti o kojima mi govorimo, ali da nastavim sa ovim manualom ili priručnikom koji tako voli naš uvaženi predsednik Orlić, da nastavim. Dakle, nakon što kupite džabe određeno zemljište koje je u javnoj svojini, nakon toga u dogovoru sa lokalnom vlašću, generalnim urbanističkim planom se to dovede u mešovitu namenu gde može da se gradi. Pa bez obzira što se radi o poslednjoj zelenoj površini u Nišu, u opštini Palilula, na glinenom zemljištu, jer tu je bila ciglana, gde inače postoje poplave i grad Niš izgleda ovako posle toga, vi dobijete mogućnost da zidate, a ne samo to, već projektanti i radnici, odnosno arhitekte Zavoda za urbanizam, izrađuju plaćenim od investitora plan detaljne regulacije pre izrade plana generalne regulacije. Hvala. Hvala. Vidim da ste umeđu vremenu otkrili čari Google-a. Malo pre ste iz klupe vikali teheranski jezik, sad ste proguglali kako se zove zapravo. Svaka čast, svaka čast. Značajan napredak i za svaku pohvalu. Ivana Parlić. Hvala, predsedavajući. Kao što je moja koleginica Marina Lipovac-Tanasković malo pre rekla da nije u redu da se u našim zakonima koristi engleski jezik, engleske reči i izrazi, još manje je u redu, potpuno je nedopustivo, da se zakoni u Domu Narodne skupštine Republike Srbije donose zakoni koji gospodine Vesiću štite kolonijalne interese velikih novih kolonizatora Srbije, kako ih vi od Milošte zovete strani investitori, nova čuda, novi projekti, litijum, Rio Tinto, Eurolitium i tako dalje. Juče ste u smislu verne službe vašim sponzorima, moram tako da kažem, možda vam zvuči grubno, ali je zaista istina, ja sam detaljno proučila sve ovo o čemu govorim, rekli čak da se rudarstvo može samo definisati zakonom o rudarstvu i energetici, to jest da se uslovi za rudnik mogu stvoriti samo kroz zakon o rudarstvu.
to, gospodine Vesiću, potvrđuje moju sumnju da vi opasno manipulišete i dovodite građane u zabludu. Tu je profesorka pravnog fakulteta, ona može da vam objasni da je izmenjeno u Srbiji niz zakona koji stvaraju preduslov za kolonijalno osvajanje Srbije. Znate, sada se više se zemlje ne osvajaju kolonijalnim pohodima, nego postavljanjem marionetskih vlada, korumpiranih vlada, kao što je vlada Republike Srbije, koje donose zakone po narudžbini krupnog kapitala. Zato nema smisla što gospodin Orlić, inače pesnik, čiju ja poeziju čitam, zbirka poezije se zove Jabah, ne znam šta znači, na kom je jeziku ne znam, ali poštujem njegov umetnički izraz, ne dozvoljava ovde koleginici Tanje Manojlović da koristi poeziju kosovskog i predkosovskog ciklusa. Pa da li je moguće da smo da smo isključili kosovski ciklus iz Narodne skupštine? Gospođa želi da vam objasni kroz simboliku, da želi da vas pesnički pozove da se setite Lazareve kletve kad izdajete narod Republike Srbije. Uključite mozak, razmišljajte pesnički, razmišljajte u simbolima. Po amandmanu narodna poslanica Jelena Žarić Kovačević, izvolite. Hvala vam, predsedavajuća, što ste mi dali reč. Izvinite, kasnije ćemo, ako je po amandmanu, pošto ima povreda poslovnika. Da, po amandmanu, da, dobro. Izvolite, Tamara Milenković-Kerković. Uvažena predsedavajuća, nažalost, gospodin Orlić, uvaženi predsednik Skupštine, je izašao, a ja kažem da je on povredio po ko zna koji put član 100 ovog poslovnika koji kaže da predsednik Skupštine sa tog mesta ne može da polemiše i diskutuje sa narodnim poslanicima. Treba da jednom konačno siđe u ovu klupu i da odavde diskutuje. A njegovi uvredljivi izrazi, da ja koristim izraz teheranski izraz, teheranski jezik, zbog toga što je on juče se vratio iz Teherana, mogu da mu kažem da dok su moji članci bili prevođeni na farsi jezik, koji se inače tamo koristi, on je bio u osnovnoj školi. Hvala. Da li želite da se u danu za glasanje izjasnimo povredi poslovnika? Da, po amandmanu nastavljamo narodna poslanica Jelena Žarić-Kovačević. Ponovo hvala vam, predsedavajuća, što ste mi dali reč. Javila sam se po amandmanu. Naravno, smatram da ovaj amandman, kao i sve prethodne amandmane na ovaj predlog zakona, za koji smatram da je dobar, treba odbiti, odnosno da ih ne treba prihvatiti. A javila sam se između ostalog i zbog toga što sam iz Niša i zbog toga što ovde pojedini opozicioni poslanici koriste razne laži i izmišljotine koje se odnose upravo na ovu temu o kojoj govorimo, na temu gradnje, kako bi prikupljali jeftine političke poene. Ja ću vam to i dokazati. Pa da li su bezobrazni ili nisu, to vi znate bolje pošto dobacujete. Dakle, mi imamo naravno Lidiju Stefanović Nikolić, koja je diplomirani inženjer arhitekture, koji je glavni urbanista grada Niša i koja je dala saopštenje. Pošto je saopštenje zvanična stvar, ja ću to i pročitati, da bi građani Niša znali čime se zapravo služe pojedini opozicioni poslanici kada ovde pokazuju slike i kada iznose neistine koje se tiču građana Niša, funkcionisanja grada Niša, naročito opštine Palilula. Dakle, Gradska uprava za građevinarstvo grada Niša 13. decembra 2022. godine po zahtevu privrednog društva Tesla Park DOO izdala je građevinsku dozvolu za lokaciju koja nije deo obuhvata na kome je predviđena izrada planskog dokumenta nižeg reda, već se za predmetni prostor primenjuje u direktnom sprovođenju važeći plan generalne regulacije područja GO Palilula druga faza. Planirano stanovanje srednjih gustina na predmetoj lokaciji za koju je izdata građevinska dozvola predviđeno je osnovnim generalnim urbanističkim planom objavljenim u službenom glasniku grada Niša broj 43/2011 i planom generalne regulacije područja GO Palilula druga faza objavljenim u službenom listu grada Niša broj 73/2013 i na snazi je i danas. Prema tome, postoje određena dokumenta koja su proverljiva, postoje određene odluke koje su proverljive. Iskrena da budem, već je preterano to što pojedinim poslanicima opozicionim smeta što Srpska napredna stranka već u trećem mandatu ima gradonačelnika i ja samo imam jednu stvar da im poručim, a to je dokle god bude gradonačelnik iz Srpske napredne stranke na čelu grada Niša, Niš će se graditi i izgrađivati za dobrobit građana Niša. Hvala. Thank you.
Mislim da je bio generalizovan odgovor, da vas nije direktno spominjala. Dobro, dobro, izvolite, 2 minuta. Hvala. Uvaženi poslanici, uvažene Nišlije, da biste o nečemu pričali, morate da znate šta da citirate. Ali znate, kad radite kao bot lider, onda ne znate šta znači reference, ali to je već uobičajeno. Ali ono o čemu sam ja govorila je naselje Beethoven Park, koje se reklamira, koje se već prodaju stanovi, a da uopšte ne postoji građevinska dozvola i da se nije stiglo ni do plana detaljne regulacije, ako gospođa zna šta je to, već je on rađen godinu dana pre plana generalne regulacije i sada se na silu taj plan generalne regulacije dao odbornicima niškim, a da ga nisu ni videli, oni su za njega glasali. Dakle, ja sam ovo sve vreme i navodiću i dalje kao primer korupcije i povezanosti tajkuna i niških vlasti, i konkretno gradonačelnice Sotirovski, jedna od 3 koje legendarne navodi iz dinastije gradonačelnika SNS-a. Tako da ja ću do kraja iznositi sve koruptivne radnje niške vlasti i na to sam ponosna. Hvala. Jelena, izvolite, Jelena Žarić-Kovačević. Hvala vam, predsedavajuća. Najpre smatram da nije bilo osnova da date repliku i žela sam da se javim po poslovniku, ali pošto ste meni dali repliku, onda se neću javljati po poslovniku, po članu 27, iako određene persone ovde sada urlaju dok ja govorim, vi ste dužni da vodite računa o redu na ovoj sednici. Ja se ne bavim sa rekla-kazala. Znate, rekla-kazala možete kad pravite konferenciju za novinare na ulici ili konferenciju za novinare ispred Belami televizije, kada plačete zašto niste pozvani da gostujete, jer za Boga svašta nešto imate vi lepo da kažete. Takva je bila konferencija jedne naše koleginice. Ja ću se držati činjenica i nastavit ću sa saopštenjem koje je javno, koje je zvanično i koje je dostupno. I nastavit ću sa tim da možete da nađete, makoliko vi vikali ovde sada dok ja pričam i ometali me, što je takođe za povredu poslovnika, možete da nađete u službenom listu grada Niša. Dakle, samo je potrebno da, već ako ste doktor pravnih nauka, lepo pročitate, ali potrebno je da znate šta se dešava u vašem gradu, pa biste onda znali da je u oficirskom domu 15. juna ove godine održana javna sednica Komisije za planove grada Niša sa dnevnim redom sumiranja javnog uvida drugih izmena i dopuna PGR područja GO Palilula druga faza. Dakle, radi se o prostoru planirane mešovite namene, a ne o prostoru koji se granični sa predmetnom namenom za koju je već predviđena namena stanovanja generalnim urbanističkim planom grada Niša, koji važi od 2010. do 2025. godine. Pa ja molim narodne poslanike da pre nego što bilo šta iznesu ovde, se upoznaju sa činjenicama. U suprotnom, naravno da je moje pravo da ja smatram da su to laži, izmišljotine i sve ono na čemu neko može da gradi politiku koju zapravo i nema. Hvala. Zahvaljujem. Ali složit ćete se da u odgovoru sada nije bilo nikakvog osnova za najnoviju repliku. Odgovorili ste, niko nikog nije vređao. Zatvaram ovaj krug replika. Da pričamo o amandmanu, o zakonu, o konkretnim stvarima. Jelena Milošević, da li bi je po amandmanu? Izvolite. Šta su laži, šta nisu, budući sam ja ovome govorila, manje je bitno. Suština je u tome da je de facto da ovo nije prvi put da se nešto gradi bez građevinskih dozvola, da je kružni tok kod Delte, započeti su radovi, građevinske dozvole nije bilo, da se to, da čak to, te raspevane fontane nije bilo u projektu, iako je novac već bio odvojen, tako da o lažima i para lažima možemo ovde, građani Niša odlično znaju u kakvom je stanju naš grad. Na tim javnim raspravama i uvidima su svi poslanici bili redovno, profesorka Tamara je bila tu detaljnija i najviše primedbi je pisala i sve te primedbe bile su vrlo, vrlo osnovane, tako da možemo da se bavimo i politikanstvom i da po svaku cenu branimo nešto, ali zaista je nekorektno reći da nije bilo problema tokom javnog uvida, da je poštovan redosled pravnih dokumenata i de facto je da je sam investitor, odnosno Tesla Park, platio projekat izmene najnižeg planskog dokumenta pre nego što je planski dokument iznad njega uopšte ušao u fazu realizacije. Zahvaljujem.
nastavljamo. Na član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Zoran Lutovac, dr. Dragana Rakić, Srđan Milivojević, dr. Nenad Mitrović i Sanja Milodinović, koja ima reč. Izvolite. Mi iz Demokratske stranke predložili smo u članu 22. ovog zakona da se stavovi 1, 2 i 3 brišu. Zato što je, poštovani građani Srbije i građanke, neprihvatljivo da opravdana žalba na rešenje o formiranju katastarskih parcela na osnovu projekta parcelizacija ne zadržava izdavanje rešenja o građevinskoj dozvoli, jer se time omogućava koruptivna radnja i daje posticaj širokoj korupciji. Takođe je nedopustivo da se posebnim zakonima menjaju opšta pravila vlasništva i odredbe zakona o eksproprijaciji. S tim u vezi moram da kažem da ceo ovaj posao oko legalizacije bi trebalo da iznese katastar. Verovatno znate, idete među ljude, šta su vam rekli građani Srbije, kako to katastar radi, u stvari, koliko katastar ne radi. Kada ste 2012. godine došli na vlast, usta su vam bila puna borbe protiv korupcije. Šta je bilo nakon toga? 11 godina kasnije, vi menjate zakone, menjate podzakonska akta, samo zato da biste već postojeću korupciju i kriminal uvećavali. Očigledno je da ovaj posao želite da odradite reda radi, kako bi organima koji treba da se bore protiv korupcije ovakvim zakonima vezivali ruke. Ono što na kraju želim da naglasim, a to je da ovakvim zakonima nikako ne rešavate probleme građana, odnosno ne radite u interesu građana, već u interesu investitora i vaših tajkuna, a gradovi i opštine nam ostaju nefunkcionalne i necivilizovane. Za kraj želim da kažem da svako ko je putovao u zemlju, bilo koju zemlju Evrope, zna o čemu pričam, kako treba da izgledaju naši gradovi i opštine, kao i naša Srbija. Hvala. Vreme. Zahvaljujem. Narodni poslanik Milija Miletić, verovatno od vremena poslaničke, po amandmanu, izvolite. Mislim, ovo sada što govorimo o amandmanu, posljedne stvari su što kad se nešto napiše, kada ga čitamo, to je nešto veoma lepo, ali suština svega jeste da zakon koji je predložen, mislim da je zakon, ima dosta dobrih posljednih stvari. Neke stvari smo ovde u plenumu razgovaramo, dogovaramo i neki amandmani su prihvaćeni. Bilo bi dobro ono što se radi i u Nišu i u Beogradu, Novom Sadu, ima tu problema, ali radi se, bitno da se radi, ima zainteresovanih. Za mene kao čoveka bilo bi dobro, ukoliko ima nekih problema, da neko nešto ne dobije ovde u Beogradu, neka dođe kod nas tamo u Svrljigu, u Gadžinom Hanu, u Beloj Palanci, da tamo investira, mi ćemo tamo njemu obezbediti uslove, obezbediti sve potrebno i on tamo da nešto radi, da se tamo nešto gradi, i to je jedini način da se tamo nešto, da tamo ljudi ostanu da žive. Jer verujte, ja sam govorio i prošlog puta, kod nas, recimo, u Svrljigu postojala neka firma Progres Svrljig, koja je privatizovana, otišla u stečaj, posle toga iz stečaja kupio je jedan čovek, vlasnik firme, kupio je firmu, 12 kvadrata, zemljište, 6 hektara, ne želi da ulazi u postupak konverzije, zato što niko ne može da toga natera, i sada mogućnost, ima nekih zainteresa, dođe kod nas, ali nemamo šta da mu ponudimo. Kada reši se na ovaj način, konverzija, imat ćemo mogućnost, taj čovek je sigurno želeti da tu firmu stavi u funkciju. Bitna stvar je to što ovaj zakon daje mogućnost što do sad nismo imali. Mene kao čoveka interesuje, uvaženi ministre, da zajedno vi kao ministar, kao čovek koji vodi ministarstvo za građevinu, zajedno usvajanje ovog zakona, da zajedno svi se aktiviramo, da damo akcenat da dođe neko tamo kod nas u tim našim malim opštinama, da rešimo probleme koje su infrastrukturni, da tamo ljudi se vrate da žive. Priroda nam je dala sve, tu prirodu želimo da sačuvamo. Ima mogućnosti, ali s druge strane, financija, moć jeste ovde u Beogradu, Novom Sadu, a i u Nišu. Meni je zadovoljstvo kada se gradi u Nišu. Ja stvarno volim, najviše volim svoje mesto Svrljig, volim i Niš, volim i Beograd, ali Niš je meni bliži srcu. Još jednom, uvaženi ministre, bilo bi dobro
ja ću glasiti za predlog ovog zakona i ja podržavam, ukoliko dođe do nekih kriminalnih radnji, da taj što radi to da bude odgovoran. Ja ne želim, ni ja ni bilo kod mojih ne želim da učestvuje u nešto što je loše. Ja verujem da ovde ima dobri stvari koje će biti dobre za izgradnju u našoj zemlji Srbiji. Još jednom, ja ću sada reći, možda nije vezano za konkretno, jeste ovaj zakon, ali vezano za izgradnju. Kod mene u Svrljigu ima određene destinacije koje su ovako veoma interesantne, lepe. To su neke pećine koje su veoma posećene, ima recimo prekonoška pećina. Do te pećine trebamo izgraditi putnu infrastrukturu. Ima veliki broj zainteresovanih koji tamo žele da dođu. Evo, uvaženi kolege, poslanici, ja ću sad iskoristiti još minut, samo da pozovem sve naše ljude ovde koji žive u Novom Sadu, u Beogradu, koji žive u Srbiji, van granica Srbije, da dođu u Svrljig, da obiđu tu prekonošku pet, da obiđu to selo Prekonogu. Večeras kreće i turnir u malom fudbalu, pa ako neko voli sport, može da se razunodi. Priroda nam je dala sve, imamo lepe opštine, dobre ljude, to moramo sačuvati. Na član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Danijela Nestorović i Aleksandar Jovanović. Reč ima Danijela Nestorović. Poštovani građani, poštovane kolege poslanici i poslanice, naime, mi smo podneli amandman na član 22. predloga zakona o planiranju i izgradnji i jako mi je žao što imamo samo 2 minuta vremena za ovaj amandman, mada na javnom slušanju sam i predočila ministru Vesiću te primedbe vezane upravo za nedostatak i nemogućnost vođenja upravnog postupka, odnosno prava na žalbu kao jednog od osnovnih ustavnih prava građana i dvostepenost postupka. Odgovoreno mi je da se radi tada o nekakvoj geometriji, odnosno da se radi o fizičkoj deobi parcela. Naime, bez obzira na to koji postupak je u pitanju, jako je bitno, i evo ovde smo isto čuli da mi samo kritikujemo zakon, da ne dozvoljavamo da se iznose neke dobre ideje. Ja nisam rekla da je ceo zakon loš, ali ukoliko imate gomilu odredbi koje su u neskladu sa Ustavom, onda se zaista mora preispitati da li je ovaj zakon u skladu sa ustavnim odredbama kojima se krše zapravo je osnovna ljudska prava. Naime, vi imate u ovoj situaciji da obe fizičkih parcela situaciju do koje može doći eventualno u praksi je da se recimo izmene planska dokumenta i projekat tako što se smanji recimo površina određene parcele za linijsku infrastrukturu. Ponovo, recimo kada se usvoji novi planski dokument, odnosno novi projekat, postavlja se pitanje, recimo ukoliko dođe do izmene tada površine i vraćanja u prvobitno stanje, ko će snositi troškove takve situacije ukoliko se desi, da kažemo, tehnička greška prilikom preprojektovanja kod izrade infrastrukturnih objekata i prosto se ponavljaju situacije da nesporno je da, ja ne sporim da država ima interes da omogući i obezbedi uslove za brži ekonomski razvoj, a koji se postižu delom izgradnje infrastrukturnih objekata. Međutim, hitnost u postupanju i izdvajanje ili deoba zemljišta radi regulacije javnih površina se može i mora postići pre svega efikasnijim radom katastra. Pričali su malo pre kolege o tome. Naime, i vi ste napomenuli da će sekretarijat ponovo imati tu ulogu izdavanja lokacijskih uslova kao što je imao i do sada, ali da će to biti data mogućnosti notarima i agencijama. Znate kako, poslom se bavim tim, jel, u okviru svog posla imam mogućnosti da sarađujem sa sekretarijatom i više nego očigledno da su spori u svom radu, da jako teško donose odluke, problem je ljudstvo, znači ne radi se o tome da treba da dajemo nekom drugom van državnih organa i gradskih organa vlasti mogućnosti, kao što su recimo javni beležnici, jer tada opet kršite ustavnu odredbu da su svi građani jednaki. Javni beležnici imaju jednu tarifu za naplaćivanje svojih usluga, dok sekretarijat za legalizaciju ima drugu tarifu. I vi to vrlo dobro znate. Znači, takve odredbe bi bile protivustavne. Hvala. Da. Zahvaljujem. Reč ima ministar Vesić. Mogu. Želao sam gospodinu Nestorović da vam odgovorim zato što sam video na javnom slušanju da ste zaista ovo pitanje pokrenuli i volio bih da razjasnimo. I tad sam pokušao da vam objasnim šta je razlog. Znači, ova deoba parcela nije moguća na jednom drugom slučaju, naravno, osim u javnom interesu, osim kada je u pitanju linijska infrastruktura. I jasno vam je, i sami ste rekli, da država ima potrebu da obezbedi da brže izda građevinsku dozvolu kako bi počeli radovi, kako se ne bi plaćali klejmovi. Kad pričamo o
ostatku koji ostaje. Prvo, ne menja se vlasnik. Vlasnik ostaje onaj koji je isti. Znači, vi imate pravo, znači, vlasnik ima pravo po zakonu eksproprijaciji da ako nema ekonomski interes da zadrži ostatak parcele, da traži da se otkupi ta parcela. I to je pravo koje mu niko ne oduzima. Ima pravo, naravno, da zadrži parcelu, ali ima pravo, to, mislim, taj, tu podeljenu parcelu, ali ima pravo i da je, i da traži po zakonu eksproprijaciji da se ta parcela otkupi. I to je nešto što je pravo i ništa se tu ne dira, niti možete, pošto se ne vi nego tumačilo se da neko sada može na nečoj parceli da izda dozvolu za izgradnju kuće. Ovo je jasno zašto se odnosi za linijsku infrastrukturu i to je pitanje eksproprijacije. I mislim da je vrlo jasno i dobro uređeno. Isto kao što sam primetio da su dati amandmani kad je u pitanju susedne opštine, date su samo da bi rade veće zaštite građana, jer se dešavalo recimo prilikom izgradnje Miloša Velikog da se jedna cena da u Gornjem Milanovcu, a druga u ima da bude razlika tri puta, što nije moguće, zato što oni uzimaju prosečnu promet nekretnina. I sada možete da koristite reper iz susedne opštine ukoliko je povoljniji za građane i da bez ikakve, ne mi, nego poreska uprava, ona koja to radi, i u tom smislu je to bolje za građane, odnosno za one kojima se vrši eksproprijacija. To je jedni razlog zašto je to urađeno. Znači, javni interes, samo linijska infrastruktura, ništa drugo, i naravno onaj ko zadrži pravo, znači kome ostane deo parcele, ima pravo po zakonu o eksproprijaciji, ukoliko nema ekonomski interes da zadrži tu parcelu, on ima pravo da traži da mu se ta parcela takođe otkupi. Tako da mislim da je ovo zaista urađeno sa merom i to je nešto što omogućava da se brže sprovode projekti, a pritom da se ne ugrozi pravo građana, jer jasno vam je, i to na kraju krajeva ako pričamo i u nekom evropskom modelu, i kaže se kad pričamo o tome kako pričamo o pravu na vlasništvu, da ono može biti ograničeno samo i isključivo javnim interesom. To na kraju priznate, imate u svakom evropskom zakonodavstvu. Zahvaljujem. Vidim da ste dalje u sistemu. Izvolite. Biću vrlo kratka. Ja bih vas još jednom zamolila, ako možete samo da mi odgovorite i na ovo pitanje. S obzirom da taj član 22, odnosno odredba taj stav 7 glasi, da oba katastarskih parcela sprovodi se kroz bazu podataka katastar nepokretnosti u upravnom postupku i sprovedenoj deobi donosi se posebno rešenje, to je bio naš predlog, suprotno glasi da se ne sprovodi u upravnom postupku. Kako će onda taj vlasnik eksproprisane nepokretnosti saznati da je sprovedena ta linijska infrastruktura ukoliko se tek rešenjem to jest projektna dokumentacija je nova urađena? Kako vlasnik saznaje da je ostao bez svoje površine ako nemate rešenje? Na šta da se žali? Zahvaljujem. Goran Vesić, izvolite. Vlasnike svakako o tome obaveštava i postoji obaveza da bude obavešten. Opet sam rekao, ne možemo sve da rešimo zakonom, postoji podzakonski akti kojima ćemo detaljno to obrazlati. Potpuno je normalno da budete obavešteni o tome da je neko, da se vrši deoba vaše parcele. Ono što sam takođe malo pre zaboravila da vam odgovorim, to je u vezi javnih beležnika. Znači, zaista nema tu nikakve nejednakosti, zato što to nije imperativna odredba. Vi niste upućeni da morate da idete kod javnog beležnika ili drugog ili fizičkog ili pravnog lica koje je ovlašćeno da vršite posle. Vi birate da li ćete otići u nadležni opštinski gradski sekretarijat ili ćete otići kod javnog beležnika. Znači, to je odluka svakoga ko sam donosi gde misli da će brže i bolje dobiti informaciju o lokaciji. Znači, ništa osim to. I nije to, razumeo bih vas i bili biste u pravu da je to imperativna odredba i da je zakon rekao vi morate da to dobijete kod javnog beležnika. Ne, zakon je rekao da možete sami da izaberete gde ćete dobiti informaciju, tako da nijedan građanin nije uskraćen ukoliko želi da ode u nadležni sekretarijat kao i do sada da dobije informaciju o lokaciji. Zahvaljujem. Na član 23. amandman su zajedno podneli svi poslanici poslaničke grupe Narodna stranka. Reč ima Slavica Radovanović, izvolite. Zahvaljujem se.
predsedavajuća. Narodna stranka je podnela zahtev da se ne usvoji ni jedna izmena ovog zakona o planiranju i izgradnji, zato što smatramo da je on jednostran i da on zaista može da koristi i doprinese samo određene kategorije građana, ne svim građanima. Takođe, iskoristila bih priliku da pozdravim sve pripadnike sektora za vanredne situacije koji su danas otišli da pomognu Grčkoj u gašenju požara i da kažem da je to jedna organizaciona jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova koja je uvek na čelu kolone i uvek je prva kada god se desi bilo kakva elementarna nepogoda ili nepogoda bilo koje vrste. Zato je veoma važno da ovaj zakon o planiranju i izgradnji bude jedan dosledan zakon i da ovi ljudi i ovi pripadnici sektora za vanredne situacije imaju što manje posla, jer sa kvalitetnom izgradnjom i planskom izgradnjom za njih će posla biti mnogo manje. Takođe, osvrnula bih se samo i na jedan vrlo neprijatan gest ministra unutrašnjih poslova Gašića, kada je u prošli put kada je sedeo, kada mi se obratio i rekao, kaže, vi ne znate šta je kriminal, vi ste radili u sektoru za vanredne situacije. Ja sam u tom sektoru bila samo 9 meseci i zato što sam sagledala šta sve ti ljudi rade i kako rade, meni je žao što u tom sektoru nisam bila mnogo više i što sa tim ljudima nisam provela mnogo više vremena. To je jedno od najzdravijih i najkvalitetnijih jezgra Ministarstva unutrašnjih poslova, ali ti ljudi rade u zaista teškim uslovima. Niti imaju adekvatnu opremu, niti su adekvatno plaćeni, niti imaju adekvatne uslove za rad, a kažem, obavljaju najteže poslove koje i učestvuju u svim nesrećama. I zato smatram da je ovakva fotografija ministra unutrašnjih poslova, gde sam sebe politički brendira, vrlo loša poruka svim građanima i ovoj državi. Ovo nigde nisam videla u životu, da ministar sebe oblači u ovakve majice. On treba da nosi uniformu i da predstavlja Ministarstvo unutrašnjih poslova. Na član 24. amandmane u istovetnom tekstu podneli su svi poslanici poslaničke grupe Narodna stranka, svi poslanici poslaničke grupe Srpski pokret Dveri, Patriotski blok i deo poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Reč ima Slavica Radovanović, izvolite. I stavu da zaista ovaj zakon ne treba da se usvoji, da zaista treba da krenemo iz početka i uradimo zakon koji će biti mnogo kvalitetniji i bolji nego što je ovaj postojeći i ovaj što je predložen. Naime, putujući po Srbiji, ja se zaista često pričam sa građanima i susrećem se sa građanima i građani imali jako puno problema upravo vezano na temu legalizacije zemljišta i uopšte tog prostornog planiranja. Pa eto, iznala bih vam ovaj put slučaj porodice Petrović, Novislava i Cvijeta iz Petrovca na Mlavi, ulica Srpskih vladara, broj 24. To su ljudi koji su povratnici iz Australije i to su ljudi koji su odlučili da svoj kapital ulože i ovde kod nas u Srbiji i da ono što su stekli i zaradili koriste ovde kod nas i doprinose uopšte razvoju naših područja i našeg budžeta. Međutim, pored kuće ove porodice nalazi se i stovarište keramika i gvožđara Bane. To je stovarište koje prema svim saznanjima nema. U katastru uopšte ne postoji i niti imaju uopšte upotrebnu dozvolu. Vlasnik tog stovarišta u svakom smislu reči zagorčava život ovoj porodici povratnika. Znači, on se totalno proširio na ulaz, na ulicu i ovim ljudima onemogućava da žive normalno. 13. maja 2016. godine u 14.30 minuta ova porodica je u svom dvorištu bila napadnuta. Znači, gospodin Novislav i Cvijeta su bili prebijeni samo zato što su se bunili, zato što su tražili svoje pravo da legalizuju svoj posjed, odnosno da ne trpe torturu od vlasnika ovog stovarišta. Međutim, to im je potpuno uskraćeno, jer u Petrovcu na Mlavi je jedan potpuno zaštitnički odnose prema vlasniku ovog stovarišta, a prema ljudima koji su, kažem, povratnici iz Australije i koji žele da kapital ulažu u našu zemlju je onemogućeno sve. Čak i njegovoj deci koja žele da se vrate, tako da ovim ljudima zaista treba pomoć u Petrovcu na Mlavi. Ja zaista molim i vas, gospodine Vesiću, i Srpsku naprednu stranku da omogućite da ovi ljudi žive normalno, da legalizuju svoju kuću i da ovaj vlasnik stovarišta im više ne zagorčava život. Ministar, reč ima ministar Vesić.
Hvala vam na ono što ste rekli, ovaj zakon o kome raspravljamo nema veze sa zakonom legalizacije, nema veze ni sa katastrom. Tako da raspravljamo o potpuno drugoj temi. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Ja samo želim da se zahvalim na ovoj informaciji, jer gospodine Vesić, ovih dana smo govorili o tome da se ljudi vraćaju u Srbiju i da taj trend se okreće. Evo sad imate direktnu potvrdu toga iz opozicije i polako, jedna po jedna teza koju sam ovde govorio i koja je rezultat naše politike se potvrđuje i sa njihove strane, tako da do kraja mandata ćemo imati potvrdu svega što smo priznaće polako, jedno po jedno, sve da je tačno, dakle da se okreću stvari, da nije da ljudi odlaze, nego se ljudi vraćaju i evo sada jednim konkretnim primerom su pokazali da je to apsolutno istina. Hvala na tom. Podnosioci amandmana imaju reč dalje. Zahvaljujem. Znate, kad donesete zakon kojim želite da normirate toliko pojedinačnih slučajeva, onda vam se omaknu mnoge stvari gde vrlo jasno može da se vidi šta je leks normis ovog zakona, odnosno šta je racio legis ovog zakona. Recimo, to je i ovaj član 24 za koji zahtevamo da se briše, jer je Srpski pokret Dveri podneo je 30 amandmana na ovaj zakon, međutim mi smatramo da mora da se radi novi zakon u koji će kvalitetna rešenja ovih izmena biti uneta, a napraviti se jedan konzistentan zakon za razliku od ovoga. U članu 24 ovog zakona kaže se kada se kreiraju protivpožarni putevi koji su neophodni za infrastrukturne projekte, kao dokaz o rešenom pristupu javnoj saobraćajnoj površini priznaje se i pravo službenosti na parcelama poslužnog dobra u korist parcela na povlasnom dobru. Dakle, kada investitori treba da grade i da imaju pristup javnim saobraćajnicama, tada im se priznaje i pravo službenosti kao pravo nižeg reda u odnosu na pravo svojine. Ali zbog toga, s druge strane, mora da im se pokloni pravo svojine i da se ukine konverzija, odnosno naknada za prelazak iz prava korišćenja u pravo svojine. Dakle, potpuno nekonzistentna rešenja koja se donose samo zbog toga što Srbija nema uređen sistem građanskog prava, nema uređen sistem stvarnog prava i zbog toga što čitavih 11 godina ovaj sastav Skupštine i ova vladajuća elita nije uspela da do kraja dovede izradu građanskog zakonika koji je trebao sva ova rešenja da unese. Ali ovakvi zakoni kojima se daje pravo pojedincima da rade šta žele je očigledan razlog što građanski zakonik do sada nije došao u proceduru. Hvala. Ministar Vesić, izvolite. Građanski zakonik nije predmet ovog zakona. Ima i to na Google-u, verovatno. Saglasno članu 27. i 87. stavovi 2. i 3. poslovnika, obaveštavam vas da će Skupština danas raditi i posle 18 časova zbog potrebe da usvoji akta sa dnevnog reda. Nastavljamo sa podnosiocima. Izvolite. Poštovani građani Srbije, Demokratska stranka je tražila da se ovaj član zakona briše i mi smo to amandmanom i predvideli. To smo predvideli iz sledećeg razloga. Ako se ovaj štetočinski zakon po narudžbini tajkuna donese, Srbija će ostati bez ozbiljnih prihoda, budžet Srbije će ostati bez ozbiljnih prihoda. A s druge strane, Srbija se odriče prihoda s jedne strane, a s druge strane se zadužuje. Srbija se ovoga trenutka zadužuje 58 evra u sekundi. Za 12 sekundi ode prosečna plata. Svaki govor Ane Brnabić u trajanju od 20 minuta u ovom parlamentu košta 69.600 evra. I sada vi vidite da li je bolje da imamo prihode ili da se zadužujemo. Ova vlast nam kaže da je bolje da se zadužujemo. Demokratska stranka vam kaže da je bolje da kao domaćini imate prihode, nego da pozajmljujete od komšija. Na vama je, građani Srbije, da se prosto opredelite šta želite da radite. Da li želite
da gledate kako vam propada kuća i da pozajmljujete od komšija, a onda idete na more i još najbogatijem komšiji u ulici platite da on ode na more, a onda ako vam zafali para da i njega pošaljete na more, prodate dedovinu i očevinu da biste najbogatijeg u ulici poslali na more. Ili ćete kazati, čekaj, ovako se domaćinstvo ne vodi. Demokratska stranka smatra da nemam pogrešan, poguban i štetočinski način vodite državu. Zato se suviše olako odričete državnih, građanskih para, a suviše lako prihvatate pare vaših gazda, tajkuna. Ovo su prijave za reč po amandmanu, je li tako? Dobro. Glavni motiv je odlazak na more. Po amandmanu prvo Milija Miletić. Zahvaljujem se predsednik Skupštine. Ja sam i malo pregovorio, mislim da želja svih nas jeste da to budu zakon, da budu rađen za svakog čovjeka. I ona kog inicira i ona gde se investira. Najbitnije jeste za mene kao čoveka da ja i svi mi siguran sam da ne želimo da se dešavaju neke loše stvari, kriminalne stvari i da mi to podržavamo. To sigurno ne. Ali s druge strane, uvaženi ministre, ja očekujem da ćemo uređenjem i donošenjem ovog zakona imati mogućnost da one stvari koje su sada trenutno neuređene, a radi se na tome, recimo, meni je zadovoljstvo kada se gradi u Nišu, zadovoljstvo mi kad se nešto radi, kad se gradi. Još veće zadovoljstvo bilo bi kad bismo kod nas u Svrljigu nešto izgradili, doradimo neke putne pravce da to rešimo, ali velika šansa za sve nas, malo pa se govorio, priroda nam je dala sve. Stara planina je nešto, to je biser u Srbiji. Biser koji moramo sačuvati, ali tamo moramo graditi. Evo, ja ću samo preneti nekoliko stvari, pošto direktor javnog preduzeća Stare planine, Goran Karadžić, je čovek koji osjeća probleme, voli taj deo Srbije, siguran sam, možda voli isto kao i ja. Skoro je vlada formirala radnu grupu koja će raditi na razvoju Stare planine. U okviru master plana sve je pripremljeno, sve saglasnosti obezbeđene su i 12 miliona evra za rešavanje infrastrukture na Staroj planini, putne, komunalne, rešavanje vodosnabdevanja i normalno pojačavanje kapaciteta i izgradnja hale. Velika stvar da svako od nas koji živi u Svrljigu, Nišu, u Pirotu, u Zaječaru, da se Stara planina razvija, da dolaze turisti. Planira se preko 2000 novih ležaja, novih hoteli. Siguran sam da ćemo ovim zakonom određene stvari olakšati, da ti koji žele tamo da investiraju, da dođu, da tamo investiraju, da sutra svako od vas ko želi da vidi lepotu, da oseti dobrotu ljudi, da dođe na Staru planinu, da prođe kroz Niš, da prođe kroz Svrljig, da proba svrljiške specialitete i da zajedno uz dobar put koji je urađen odemo do Stare planine. Lepota je nešto što samo možete vidjeti ovako na reč, nemojte im verovati, ali dođe tamo da vidite. Uvaženi ministre, mislim da je ulaganjem u resurse Stare planine, to jeste turistički kapaciteti su veoma, veoma, da nam kažem, odlični su, ali s druge strane infrastruktura u tom delu moramo više raditi. Bilo bi dobro da vi kao ministar obiđete taj putni pravac, da obiđete taj putni pravac, da vidite kako je to urađeno. Kada prođete putem od Svrljiga do Stare planine, to je kao da prolazite kroz Švajcarsku, to je nešto najlepše. Prema tome, resursi tamo koji su neiskorišćeni, tamo moramo završiti, odraditi tu komunalnu infrastrukturu, pojačati te smeštene kapacitete, izgradnja novih hotela, a i predsednik Srbije je stavio akcenat na to. Tu je sa nama kolega iz Knjaževca, Bane, koji je bio zamenik predsednika opštine, koji se ovo sigurno mnogo više i bolje zna koje su sve pravci razvoja Stare planine. Ali ja znam, zato što u toj radnoj grupi jeste i predsednik opštine Knjaževac i predsednik opštine Svrljig, ministar za turizam, gospodin Kojić koji je sekretar, koji je šef kabineta predsednika Srbije i još nekoliko njih. Goran Karadžić je zamenik predsednika te radne grupe. Tako da, velika stvar jeste ulaganje
u tu infrastrukturu, u Staroj planini izgradnje objekata. Ja očekujem da će ovim zakonom neke stvari da olakšamo, da tamo može lakše dođe do određenih papira, da tamo može da se gradi. Kada se razvija Stara planina, kada se razvija Niš, sigurno sam da će imati šansu da razvijamo i Svrljig i okolne opštine koje tu gravitiraju. Jovanović. Šta vam znači to dobacivanje? Pa bez ikakvog razloga i smisla. Bez ikakvog smisla i bez bilo kakvog razloga vičete na čoveka. Nemojte to da radite. Nemojte to da radite. Sve što imate da kažete, možete da kažete na pristojan način. Poznato vam je kako. Po amandmanu, Ana Oreg, izvolite. Hvala vam. Ja ću koristiti vreme grupe, pošto vidim u kom pravcu ide ova sednica i jasno mi je da nećemo stići da razgovaramo o svim tačkama dnevnog reda, a želim da pričamo o izmeni zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekata izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti, zato što zaista smatram da je to isto izuzetno važno. Dakle, brzi prsti, kolege, znate li šta su brzi prsti? Ne mislim na lepljive prste, to znam da znate, nego na brze prste. To je ono na šta ste vi terali naše časne policajce da rade. Dakle, oni koji su bili najbrži su mogli da se prijave za stanove koji su bili namenski građeni za njih i kako bi mogli da kupe stanove po povlašćenim cenama. To je užasno ponižavajuće za naše pripadnosti bezbednostnih snaga. Sa druge strane, umesto da se radila neka selekcija na osnovu socijalnog ili materijalnog statusa ili na osnovu dužine radnog staža ili veličine porodice, dakle, vi ste dozvolili da do tih stanova dođu oni kojima možda uopšte ti stanovi nisu potrebni, koji će te stanove dati u zakup, dok su neki policajci sa po dvoje, troje dece ili sa preko 15 godina radnog staža ostali bez mogućnosti da kupe takve stanove. U Novom Sadu ste čak dozvolili da do tih stanova dođu oni koji uopšte nisu iz Novog Sada, dakle koji su iz drugih delova Srbije i koji će takođe te stanove dati u zakup dok su policajci iz Novog Sada ostali podstanari. Mi čak i kad pričamo o nečemu što se zove socijalna politika, vi tu ostavljate prostora za neke malverzacije i za neku korupciju, jer otkud mi znamo da li najbrže prste imaju oni koji su možda čak i najbliži Srpskoj naprednoj stranci. Sada ćete da usvojite izmenu ovog zakona gde će da se formira nekakva komisija na predlog vlade koja će da određuje koliko će ti stanovi u budućnosti da koštaju. Da li to znači da oni u budućnosti mogu da kažu da ti stanovi, na primjer, u Novom Sadu koštaju više? I da li mislite da je to pošteno prema onim policajcima koji nisu imali dovoljno brze prste? Meni je jasno da vi ne znate šta znači čast i poštenje, ali budite sigurni, policajci, oni koji su se odlučili da služe ovoj zemlji i da služe pravdi, jako dobro znaju i šta znači čast i šta znači poštenje i oni vam ovo nikad neće zaboraviti, a neće mi oprostiti. Hvala. To su dakle bili svi podnosioci amandmana na član koji je pročitan, tako je. Nastavit ćemo samo polako sa amandmanima koji nisu pročitani nakon pauze. Sada određujem pauzu i podsećam sve narodne poslanike da u 15 časova pristupamo glasanju.